Ja sam i dalje u onoj istoj ja sam i dalje u onoj istoj toj svojoj sobi, nije se ništa promenilo. Pa, Jel imaš možda negdje drugdje još simbola? teško, brate, teško. O, ima, našao sam. Okej, daj mi moment. Okej, nije to. Jel nije tačno? Ne, nije tačno. Okej, onda uradi isto, samo što, znači prvo ideš cat girl, onda ideš peščani sat i onda ideš onaj cvet. Cat girl, peščani sat, cvet. Kakav cvet? Cvet... Uspio sam. Nešto za sveće treba da mi kažeš. Aha, imam poveđene sveća na podijumu. Ima i sat, da ti kažem, 2, 4, ima 6 ovih sveća. Okej, sveće mi izgledaju isto, tako da ono. Jel moguće? Treba da budu drugačije. Ne, sve su iste, samo su poveđene u jednom velikom krugu. Aha, znači, jel su ti poređene kao levo gore, gore, desno gore i tako, ili kako su ti poređene? Znači, ako sam u sredini, nije kruga. Ispred mene je, to jest ajde, znači imam gore, levo, desno i iza. Okej, treba prvo da klikneš iza. Dobro. Desno gore. Dobro. Pravo. Dalje. Levo gore. Dalje. Desno dole i levo. Okej, uspjeli smo. Prva faza je završena. Okej, slušaj, ako imam crveni i plavi baner i na njima svetle sada simboli. Također. Aha! Ja mogu da izaberem put kome će da se gradi taj veliki simbol. Ha? Znači, mogu znači imam gomilu malih simbola. I od njih mogu da napravim jedan veliki simbol. Okej, hoćeš prvo crveni ili plavi? Ajmo prvo crveni. Okej, znači prvo outer ring je ono kao krug. Da, to znam. Ajde, idemo ovako. Znači, pošto ja treba da ga sklopim iznutra, kaži mi šta, koji znak ide na X koji je zaokružen. Ide ka gore. Treba bude strelica i range kao. Kako misliš range? Wrench kao W-R-E-N-C-H oblik. Da, okej, mislim da znam na što ti ideš. Okej, idemo dalje. Okej, uradio sam to i mislim da sam se zeznuo. Okej, Marko, nema načina da zvezda pokazuje ka trozubcu sem ako ne izgleda ovako, sad ću da ti opišem. Kakva zvezda? Treba bude strelica. Rekao sam strelica. Zvezda. Znači, sad ću da ti objasnim. Da li pokazuje ka trozubcu? Pokazuje.
Ok, idemo onda na plavi baton. Ajmo. Ok, znači kreći da mi opisuješ kakva je kuka. Da li je krug, ovaj trogao ili trozobac? Kakva kuka tebe, o čemu ti pričam? Šta treba da bude opet na ovom levom i desnom kraju? Trougao koji pokazuje ka gore. Znači dva trougla imamo, okej. Imamo dva trougla na tim krajevima i krug u centru na prozorcu. Da li je krug prazan ili ima neku tačku u njemu? Prazan. Okej, samo sad moraš da mi opišeš šta je ispod toga. Pa kao zakorenjeno ka desno i ima krug na kraju. Mali krug. Uspeo sam. Čuo sam nešto. Da, lava se stvorila. Okej, znači sada imam kamenje na kojima se nalaze simboli. Aha. Imaš li ti nešto slično sa ovim simbolima? Imam simbole i neku putanju. Okej, ja mislim da moram da napravim putanju od ovih simbola. Pričaj. Šta si rekao, prekinuo si? Moram da pravim putanju od ovih simbola. Pričaj. Znači, ćirilično slovo F. Možeš i opet da mi opišeš dijamante iz kojih izlazi neka dva. Dva dijamanta, ali tako? Dobro, idemo dalje. Šta? Pa opiši mi ta dva dijamanta, šta oni rade? Kao da su se sudarili i... Znači, kao X sa strelicom ka levo i strelicom ka desno. Okej, vidim. Ajmo dalje. Znači, pomerio si slovo F dotle, ali tako? Tako je. Onda ideš na dva trougla koji se sudaraju, kao tipovi im se dodiruju manje više. Okej, dalje, znači kažeš, znači, izgleda kao ovaj peščani sat, je tako? Da, izgleda kao peščani sat, da, upravo si. Okej, idemo dalje. Okej, dalje. Ideš do dijamanta sa Okej, dalje. ideš do debelog peščanog sata. Mislim da sam uspeo. Čujem muziku, tako da da. Pogiz. Našao sam knjigu i neku ručicu. Ručicu kaže. Kažem. Pa flikni ručicu, da. Upravo sam to radio. I ispod mene se stvara lava. Šta se stvara? Okej. Jel se desilo nešto? Okej, uskoro ću imati. Ponavljam ti ponovo, slušaj pažljivo. Od gore prema dole. Kocka, pentagon. U sredina. Onda ide ovaj trougao, levo od trougla kompas koji pokazuje na levo. Desno od trougla heksagon. Gore trougao. Marko! Uspeo si! Idemo dalje. Sa leve strane je kocka, to jest, da, kao kvadrat, sa desne je trougao i gore je trougao koji pokazuje ka dole.
Clap. Uspeo si, idemo dalje. Trougao pokazuje u Pentagon, si rekao. Da. Marko!